dati prilog o još jednom ljubavnom paru. Tamara odmah si znala o kome je reč. Oni su svakako prvi par elite, s obzirom u stvari da su se oni još, kako kažu, karantinu poljubili. Kako komentarišeš njihovu vezu? Pa nešto, ja to ne bi iskomentarisala, baš su mi katastrofa, veze im je... Ne dopada ti? Nikako ne dopada mi se. Ne. Pa ko ti se to manje dopada? Terza ili Milica? Milica. Zašto? Pa ne znam, to njeno ponašanje neko. Generalno ili generalno. Njeno ponašanje u vezi? Pa generalno njeno ponašanje. Od početka mi je baš... Radmila? Da, slažem se sa Tamarom. Izuzetno loše ponašanje što se tiče Milice. Ne želim da kritikujem, baš u nekom smislu ona je jedna mlada devojka, ali baš je onako... neumerno nekako se ponaša, bahato i ne znam, eto. Između ostalog, sinoć na nominacijama ona i Adam su bili nominovani i mnogi su joj zamerili istu stvar, a to je upravo to neko njeno ponašanje, to slobodno, pa čak i oni koji su joj, kako ona kaže, prijatelji, i oni su joj to zamerili. Jel mislite da će opstati ova veza između Terze i Milice, s obzirom da, eto, Milica je takva po prirodi, a opet vidimo kako Terza reaguje. Neće opstati. Njega će uvek gristi taj crv sumlje, uvek će to imati u glavi i neće opstati. Jel opravdavate to što ga je slagala kada je Adam ušao u kuću? Što mu nije odmah u startu rekla da je imala nešto sa njim? Pa trebala da kaže, naravno da je trebala da kaže. To manje boli nego kad uđe dečko pa kaže nešto i njega onda to mnogo više zaboli. S obzirom da on njoj nije verovao i pre toga, tako je, da. Možda mu je sad, kako kažu ljudi, samo podgrejala sve to. Baš tako, podgrejala je to sve, da. Mnogo toga imamo da prokomentarišemo o njima, zato predlažem da odmah pogledamo i sledeći prilog, jer su oni akteri.